mladići moji, Teslini znanjoni, mali veliki heroji. Svako novo znanje, nova je magija, čuva znanjona, biću zadno i ja. Elektrikus, simbolikus, numerikus, bionikus, Teslini znanjoni. Zašto toliko žurimo, mačak? Gde gori? Tesla je rekao da odmah dođeš, brzinom teleporta. Zar postoji neki drugi način da se stigne u Teslandiju? Gosan Tesla, tajna je stigla. Šta vredi? Kako šta vredi? Pa rekli ste da odmah dođe. Nema rešenja. Čika Tesla, najbolje je da nam kažete šta vas muči. Moja mama kaže da kad tako nešto krijemo u sebi, to se pretvori u komarca koji onda cele noći zuji i ne da nam da spavamo. Ne volim komarce koji cele noći zuje. Dobro, reći ću ti. Nema mog Goše. Goše? Goše! Ni perca, ni kljuna od njega. Goša je ptica? Golub. Moj golub Goša. Naći ćemo ga. Imam iskustva sa izgubljenim kućnim ljubimcima. Imate li neku njegovu sliku? Sliku? Imam čitav zid. Ova će poslužiti. Numerikus Spectaculum! Electricus Spectaculum! Kao da je u zemlju propao. Osim što nije, jer bili smo i ispod zemlje, pitali krticu i ništa. Čekaj. Bili smo ispod zemlje, ali nismo bili iznad. Pa da, sve vreme tražimo i suviše nisko. Izvinite, gospođo. Zauzeta sam. Vidite da imam puna krila posla. Ko šta radi, kukavica kuka. Moram da usisam, ošišam grane, poređam knjige po azbučnom redu. Nema nama pomoći. Ili ima? Bionikus, numerikus, simbolikus, elektrikus. To smo rešili. Dakle, hteli smo da vas pitamo da li ste možda videli goluba Gošu. Gošo? Jok! Što se brinete? Možda je našao neku golubicu, možda ima porodične obaveze, leži na jajima. Ali Goša je mužjak. Zar ne znate da među golubovima i mužjaci daju mleko i sede na jajima isto kao i ženke? Mogli biste prvo nešto da naučite o golubovima, ne znate ni šta tražite. Pa da! Bionikus Spectaculum! Da vidimo šta Biki zna o golubovima. Aha, istina je. I mužjaci golubova sede na jajima. Super, ali gde? Gde sede? U gnezdu? Ali gde su im ta gnezda sa jajima? Ne znam. Jadan Goša možda je u opasnosti, a ni ne znamo gde je. Opasnost? Imam ideju.
Treba samo da saznamo od Bike koje zločeste životinje jedu golubija jaja i ta će nas životinja odvesti do Goše. To bi moglo da upali. Bioniku spektakulum! Aha, dakle, golubija jaja iz gnezda najčešće krade... Lisica, pa da! Ostani tu. Ju, gde je moj sir? Prati me. Eto, baš sad prolete jedna vrana i odnese tvoj sir. A mora da si baš gladna, zar ne? Gladna sam kao vuk. Znaš šta? Čuo sam da ima nekih svežih golubijih jaja u kraju. Golubije jaja? Gde? Gde? Pa ne znam tačno, ali to nije problem za tebe. Pa ti imaš najbolji njuh od svih životinja. Možeš valjda da omirišeš gde se krije golub. Nego šta? Besplatan prevoz do Goše. Okej, pametnjakoviću, ali šta sad? Kako ćeš sad da ubediš Liju da ne pojede Gošina jaja? O tome nisam razmišljao. Stoj, golube. Ovo je pljačka. Isprazni gnezdo. Jao meni. O ne! Nemoj, Lio! Šta je ovo? Jedno jedino jaje. Pa to mi nije ni za zub. Pa ovo nije ni pravo jaje. Odah ja da nađem nešto konkretno za klopu. Dobro je, izvukli smo se, ali kako? Šta priča ova lisica? Nije pravo jaje. Ljubi ga Taja. Gošo, pa šta radiš tu, a svi te traže? I gde si uopšte našao ta jaja? U Teslinoj laboratoriji. Pa šta? To što nije moje rođeno ne znači da mu nisam tata. Ali, Gošo, to jaje je od bakra, nije pravo. Stvarno nije? Ah da, to je moj stari eksperiment. Jaje koje stoji uspravno zahvaljujući obrtnom magnetnom polju. No, o tome ćeš ti, Tajna, jednog dana učiti u školi. Jedva čekam. Ja sam tajnica, to je golub Gošica. Kada Goša nađe jaje, niko ne zna šta je. Čini mi se da je znanjon elektrikus. Ja sam tajnica, to je golub Gošica. Kada Goša nađe jaje, niko ne zna šta je. Čini mi se da je znanjon numerikus. Tajnica, Gošica, elektrikus je Elika, numerikus, numica, mačkica i tajnica. To je golub Gošica. Kada Goša nađe jaje, niko ne zna šta je. Čini mi se da je znanjon simbolikus. Ja sam tajnica, to je golub Gošica. Jaje, niko ne zna šta je. Čini mi se da je znanjon bionikus. Tajnica, Gošica, simbolikus je simbica, bionikus, bikica, mačak, maca i tajnica. To je golub Gošica. Kada Goša nađe jaje, niko ne zna šta je. Čini mi se da je... Gospođo, molim vas da me ne zovete Maca.
Ti si mama mačkica. Samo neka se moj Goša meni vratio. Ja sam stvarno mislio da je ovom jajetu hitno potreban tata. Ležat ćeš ti na jajima, Gošo. Ima vremena. Još si mlad. Ja se izvinjavam što vas prekidam, ali šta dobijem što sam pronašla goluba?